Mnogima se čini kao da kraja i nema. Kraja istrazi o ubistvu Jelene Krsmanović-Marjanović. Sa željom da možda saznamo nešto novo, čujemo ima li kakvog pomaka u istrazi, kontaktirali smo Nenada Šipku, direktora Centra za forenzička istraživanja iz Novog Sada. Njegov tim od početka pokušava da odgovori na 3 pitanja koje slučaj nameće. Gde se desilo ubistvo, kada i kako? Trenutno je slučaj Jelene Krsmanović-Marjanović u sledećoj fazi. Više javno tužilaštvo Beograd je prosledilo Višem sudu optužnicu, izmenjenu optužnicu, pošto je prethodna vraćena na doradu, gde je bilo naređeno da se izvrši ispitivanje Male Jane, da Mala Jana da iskaz. To je urađeno i sada je optužnica dopunjena tim iskazom i još nekim detaljima za koje smo saznali iz neformalnih izvora i sada se očekuje kako će sud postupiti po toj optužnici, da li će potvrditi optužnicu ili će vratiti ponovo na doradu, ali uglavnom slučaj je u toj fazi. Centar za forenzička istraživanja drži se svog prvobitnog stava. Ubistvo nije počinjeno na mestu na kome se tvrdi da jeste. U moru nagađanja kako javnosti, tako i drugih uključenih u slučaj, tek je nekoliko činjenica. Kao što se zna, Jelenino telo pronađeno je u kanalu na nasipu u Borči, odnosno u Crvenki, 3.4.2016. godine. Sada je već kraj jula, početak avgusta, to znači koliko 2 godine i sada računamo koliko meseci. Da li se nazire kraj? A ja nisam nešto preterano optimista, jer kao što je poznato, mi smo od prvog dana tvrdili da se događaj zadavanja udaraca u glavu Jelene Krsmanović-Marjanović nije desio na nasipu u Borči. S tim u vezi i ne vidim baš kako će se moći okončati slučaj ako optužnica nije odstupila od tog detalja, nego insistiraju da se događaj desio na nasipu. No, generalno, mi smo u porodici Krsmanović rekli da ćemo davno obećanu forenzičku 3D rekonstrukciju završiti sa svim detaljima i dokazima do kojih smo mi došli pregledom fotodokumentacije sa lica mesta, fotodokumentacije sa obdukcije i obdukcionog zapisnika i mi se više nećemo mešati u taj slučaj iz prostog razloga jer bez saradnje sa tužilaštvom mi nismo u postupku i ne možemo doprineti ništa postupku jer i Teodoriju je uskraćeno pravo, odnosno da bude oštećena u ovome postupku, tako da zaista nema smisla više niti iznositi neka zapažanja i iznositi u javnosti, niti iznositi tužilaštvu iz prostog razloga ako neko to ne želi da primeni, da razmotri i drugu mogućnost dešavanja ovog događaja. Tako da, što se nas tiče, mi ćemo zaista završiti naše učešće i onda ćemo, kako to kaže naš sugrađanin Đorđe Balašić, sa strane posmatrati taj svet, pa ćemo gledati šta i kako će se odvijati. Sigurno je da porodica Krsmanović želi da se pronađe ubica njihove rođake Jelene Krsmanović-Marjanović. Kroz sve medije i svo ovo vreme nikada, niti oni, a ni mi kao njihovi pravni zastupnici u ovome smislu, forenzičari, nismo nikada ukazivali ni na koje lice da je izvršilo taj zločin. I završetkom ove 3D rekonstrukcije zaista ćemo izaći iz slučaja. U ovom slučaju, u ovoj sagi koje se ne nazire kraj, od početka manjka pravih dokaza. Nema oružja, postoji samo jedan glavni osumnjičeni koji je sada na slobodi. Na druge se ne sumnja, novi dokazi se ne pronalaze. Porodica tragično nastradale Jelene još uvek nije dočekala pravdu, niti odgovore na mnoga postavljena pitanja. Pa što se tiče dokaza, evidentan je deficit pravih dokaza koji bi mogli ukazati na krivca. Kao što je poznato javnosti, nije pronađeno oruđe kojim je izvršen zločin. Glavni osumnjičeni je Zoran Marjanović, suprug Jelenin, koji je
trenutno na slobodi pušteni iz pritvora. Drugih osumnjičenih nema, niti protiv koga nije podignuta optužnica. Sad, vezano za te dokaze, kažem vam, ne želimo preterano da se sada bavimo njima, mada smo uglavnom kroz ovih godinu dana sve i rekli o tim dokazima, koji su pronađeni, koji nisu pronađeni, šta je moralo biti pronađeno, zašto tvrdimo da se događaj nije desio na nasipu. Znači, sve smo to do sada iznosili, a postupajući organ postupka zapravo neka preduzima dalje korake koje su mu zakonom dozvoljene i omogućene, pa ćemo čekati i vidjeti rešenje slučaja. Pre nekoliko meseci Šipka je samo upotrebljavajući zdravu logiku došao do zaključka koji se ispostavio u potpunosti tačnim. 23.5. sam prvi put u jednoj TV emisiji rekao da će Zoran ove godine gledati prospekte za letovanje i potvrdio sam istu tu izjavu 12.6. u drugoj emisiji. Tada su se dosta pripadnici vašeg esnafa, znači novinari, dosta su sa skepsom gledali te moje izjave, a one su plod isključivo logičkog razmišljanja i poznavanja zakonika o krivičnom postupku. Ovim odgovaram sledeće. Da, apsolutno je ispravno što je Zoran Marjanović pušten na slobodu iz razloga što je sud ustanovio da ne postoje više razlozi zbog kojeg je njemu određen pritvor, a to je uznemiravanje javnosti. Ovaj zločin zauvek će ostati upamćen kao prvi reality zločin u Srbiji. Slučaj Jelene Krasmanović-Marjanović će biti specifičan po tome što je u ovome slučaju jako puno bilo udela javnog mnjenja i štampe. Kada podvučem crtu posle godinu dana i svojih nastupa u javnosti, u medijima i rezultata svega toga, podeljeno mi je mišljenje da li se ovakav slučaj zaista i treba da se odvija u okviru medija, jer bilo je zaista i korisnih informacija koje su ukazivale na neki put kojim treba da se ide u smislu rešavanja ovog slučaja. Bilo je dosta dezinformacija koje apsolutno ne da nemaju ikakve veze sa slučajem. Šta kaže javnost? Pa upravo ja sam protivnik da javnost kaže da li je Zoran trebalo da ostane u pritvoru ili ne. To je trebalo da kaže, kao što je rekao, da kaže organ postupka, u ovome slučaju apelacioni sud. I on je svoj stav izneo i on je zasnovan na zakoniku o krivičnom postupku. Apsolutno je ispravno da je Zoran pušten, da se brani sa slobode ako je osnov njegovog pritvora bilo uznemiravanje javnosti. Možemo sada da pričamo da li ima još neki slučaj da je neko ko je osumnjičen ili optužen, u ovom slučaju još nije zbog toga što je optužnica i vraćena na doradu, za krivično delo teškog ubistva da se brani sa slobode. Evo, mi se bavimo neki 5-6 godina ovim poslom, u preko 20 do 30 slučaja ubistava smo imali do sada i za mnogo blaža dela je pravosnažnu presudu okrivljen ili optuženi čeka u pritvoru. Ovo je zaista jedan specifičan slučaj, tako da stvarno sa zanimanjem ćemo posmatrati. Htio sam da kažem jednu stvar. S obzirom da smo mi bili najviše ti koji smo govorili da se događaj nije desio na nasipu. Zapravo smo mi i najviše bili na Zoranove strane. Jer smo rekli, događaj se nije desio na nasipu, optužnica ga. Optužuje da je tu radio na nasipu, ispada da ga mi branimo. I sada dolazi do jednog apsurda da se nama putem Facebooka javljaju i kaže, eto, vi ste pustili Zorana, vi ste aman zaman, niti smo mi hapsili, niti smo mi puštali. Mi samo komentarišemo na osnovu dokaza, na osnovu činjenica koje su nama bile na raspolaganju. Centar za forenzičke istraživanja ima saznanja koja nisu objavljena u javnosti o samim činovima veštačenja i rezultatima tih veštačenja koje nismo spremni da iznesemo u javnosti, ali ne želimo baš toliko da utičemo na postupak, ali naš stav po pitanju svega ovoga da zaista dokazi nisu obrađeni na kvalitetan način i nismo optimisti baš u rešenju ovog slučaja. Centar za forenzička istraživanja iza sebe ima čitav niz slučajeva na kojima su radili. Poznati slučajevi, vrući slučajevi kako se nekada i nazivaju. Sve zločine koji su istraživali su sa ciljem da odgovore na pitanja gde, kada i kako. Forenzičari iz Novog Sada ne tragaju za pitanjem
ko? Osim ovoga slučaja, mi smo radili slučaj Topčider, radili smo slučaj ubistva Velibora Vučurevića u Novom Sadu, radili smo slučaj Tuzlanske kapije, radili smo slučaj ubistva Nikole Albijanića u Nišu i još nekoliko slučaja gde je bilo krajnji čin, odnosno rezultat je bilo ubistvo. Ono što mogu da kažem, nismo imali do sada nikakvih neprilika, a to mogu jedino da povežem sa time što mi nikada, ali zaista nikada nismo niti na ikoga ukazali da je počinilac, to je pod broj 1, a broj 2 nikada nismo uradili to lažno. Znači, u svakom slučaju koji smo radili, mi se bavimo isključivo davanjem odgovora na 3 pitanja. Gde, kada i kako. A ko je tu radio? Na osnovu iznešenih dokaza to će reći sud. Hoće li sud reći? U ovome slučaju, pa nismo još ni došli da bi sud počeo da priča. Ja ne mogu da znam šta će biti kad prvo moramo da vidimo optužnicu. Ima detalja kada je mala Jana dala iskaz, svi su rekli dala je alibi Zoranu, a mi smo jedini koji smo rekli da je zapravo Janin izraz taj koji je sada otežao Zoranovu odbranu iz jednog prostog razloga što ako je svo vreme bila sa tatom, kao što kaže, onda se dešava situacija da je po analizi baznih stanica mala Jana, znači dete u to vreme od 5 godina, rastojanje od 1130 metara prešla za neke 6 minuta, što je apsolutno nemoguće. Ako uzmemo izjavu njenog oca Zorana koji je rekao da su za Jelenom krenuli 15 do 20 minuta nakon što je Jelena krenula da trči. Tako da ili bazne stanice, ili Zoran Marjanović, ili Jana Marjanović ne govore istinu. Od ova 3 ja se uvek opredeljujem za bazne stanice kao istinite. U znak sećanja na Jelenu Krsmanović, Nenad Šipka privatno priključio se muzičkim projektima koji su u pripremi. U pitanju su 2 projekta vezana za Jelenu Krsmanović-Marjanović u kojima učestvujemo privatno, znači ne kao centar, nema veze sa forenzikom, nešto što se nadamo da će sačuvati jednu lepu uspomenu na Jelenu, što se nadamo da će javnost prihvatiti sa razumevanjem i oduševljenjem, jer u pitanju su konkretno jedna moja uloga koja apsolutno nema nikakve veze sa forenzikom, ima veze sa muzikom i uskoro će javnost imati priliku da da svoj sud o našem radu koji smo uradili. U pitanju je jedna pesma i u pitanju je jedan koncert.